Na listi 13 najuspešnijih naših biznismena u protekloj godini našla se i jedna žena. Njeno ime je Dobrila Smiljanić, ona je modni kreator i direktor nadaleko čuvenog Sirogojina. Biznis čine ljudi. Dobrila Smiljanić ga je stvorila u ovoj zabiti, a stvorila bi ga zasigurno i na vrhu Kilimandžara. To je žena koja će, ako Bog da, predavati i na Harvardskom univerzitetu. Ovim rečima Dobrilu Smiljanić predstavljaju autori knjige Kako smo uspeli, u kojoj je prezentirano 13 najuspešnijih biznismena u Jugoslaviji. Kako postati najuspešniji biznismen? Hoćete nam otkriti vašu tajnu? Pa izgleda da je mojoj generaciji to bilo mnogo jednostavnije nego što je danas vama mladima. Čini mi se da u privredi nikad nije bilo većeg rizika nego danas. Biti uspešan danas je stvarno ne samo izazov, nego skoro teško ostvariv san. Dobrila je od Sirogojina napravila čudo, za koje se podjednako zna u Vladivostoku, Adelaidi, Njujorku i Tokiju. Sirogojino je, zahvaljujući njoj, postalo ne samo centar svetske mode, već i mesto u kome se okupljaju diplomate, biznismeni, naučnici, studenti i trgovci. Gotovo 3 decenije ste na ovom poslu. Čovjek se posle izvesnog vremena i zasiti i istroši. Kako vi uspevate da iznova stvarate nešto novo? Otkud vam tolika snaga i nove ideje? Ne znam da li sam se istrošila, ali čini mi se da još uvek postoji nekakav vulkan